Ružno pače. Lepog letnjeg dana porodica pataka je plivala dok su drugi uživali u odmoru na obali. Ali jedna patka je sedela na jajima u visokom rastinju. Pitam se kad će moje bebe da se izlegu, već je prošlo dosta vremena. Veoma sam usamljena, niko nema vremena da me posećuje. Ali mama patka nije trebalo još dugo da čeka. Uskoro su njena jaja počela da pucaju i pačići su počeli da izlaze iz ljuski malim nesigurnim koracima. O, moje bebe su prelepe. Hajde sada, stanite ovde u vrstu. 1, 2, 3, 4, 5. Hej, treba da bude još jedno. Majka patka je gledala unaokolo i videla još jedno jaje koje se nije izleglo. Mislim da ću morati opet da sednem na ovo jaje dok se ne izlegne. Izgleda vrlo veliko. Uskoro je posljednje jaje puklo, ali pače koje se izleglo je bilo veliko i ružno. Ovaj mališa ne liči na svoju braću i sestre. Sljedećeg dana majka patka je odvela svoju decu do vode. O, ponosna sam što moji pačići plivaju ovako dobro. A kako dobro pliva najmlađi? Hajde, deco, to je dosta za danas. Treba da stignemo na farmu pre mraka. Porodica pataka je otišla na farmu gde ima mnogo drugih pataka. Šta ovo čudno stvorenje radi ovde? Ostali pačići su slatki, ali ovo je veliko i ružno. Ružno je. Ne želimo ga ovde. To nije lepo što ste rekli. On je i dalje mali i sigurna sam da će biti lep kad poraste. Ali ostali pačići su nastavili da napadaju i ismevaju ružno pače. Nadam se da će pačići prestati sa ovim besmislicama. Ne mogu da podnesem da gledam to dete toliko tužno. Ali kako su dani prolazili, stvari su postajale sve gore za ružno pače. Gde god da je išao, svi su bili zli prema njemu. Jesi li ikad video nešto ružnije od njega? Sad kad sam ga video ujutru, ceo dan će da mi bude ružan kao što je on. Izgleda da je sve ružniji svakog dana. Ružno pače je samo želeo da se negde sakrije i da plače. Čak su i njegova braća i sestre bili zli prema njemu. Majka patka je bila veoma tužna što su svi zli prema ružnom pačetu. Niko neće da razgovara sa mnom ni da se igra sa mnom jer sam ružan. Pobeći ću odavde. I tako je ružno pače preletelo preko ograde farme i nastavilo da leti dok nije videlo veliku močvaru. Odlučio je da tu provede noć. Mnogo sam umoran. Mislim da ću da ostanem ovde noćas. Sljedećeg jutra ružno pače je probudio zvuk glasnog kvakanja. Otvorio je oči i video jato divljih pataka. Ko si ti? Šta radiš ovde? Jel mogu molim vas malo da ostanem ovde? Nemam gde da idem. Stvarno si ružan. Ostani ovde, samo nemoj da nam smetaš. Ružno pače je ostalo u močvari nekoliko dana. Bio je usamljen, ali nikoga nije napadao ili vređao zbog izgleda. Jednog jutra pače je čulo buku poput velikog praska. Ležao je mirno, suviše se plašio da bi se pomerio. Kad je najzad podigao glavu i pogledao unaokolo, sve ostale patke su pobegle. I ružno pače je pobeglo iz močvare najbrže što je mogao. Leteo je najbrže što je mogao svojim mladim krilima. Ali odjednom se čuo grom i munja i to je uplašilo mlado pače. Brrr. Mokar sam i hladno mi je. Ova koliba izgleda toplo. Možda bih mogao tamo da se sakrijem. Koliba je pripadala starici koja je živela sa svojom mačkom i kokoškom, a pronašla je pače sljedećeg jutra. Što se dešava ovde? Zašto praviš ovoliku buku? Šta to imamo ovde? Izgleda kao pače, ali veoma ružno. Znam šta ću da uradim. Čuvat ću ga i čekat ću da počne da nosi jaja. Onda ću da imam jaja od moje kokoške i ove patke. Nadam se da je ovo patka, a ne patak. I tako je ružno pače ostalo kod starice u njenoj kolibi, ali su mu kokoška i mačak zagorčavali život. Ej ti, zar se ne uplašiš kad se pogledaš u ogledalo? Vidi mene, moje krzno je tako svileno. Pogledaj mi brkove, dugački su i lepi. Gazdarica kaže da hodam vrlo graciozno. Ti si takav gubitnik. Ne možeš ni jaje da sneseš. Pogledaj moje jaja. Tako su velika i brown. Ružno pače je i dalje bilo usamljeno. Sedeo je pored prozora i gledao napolje u jezerce. Kako bih voleo da plivam u tom jezercetu.
Bilo je tako lepo kad sam plivao u hladnoj vodi kod kuće. Jesi li šašav? Gazdarica ti neće dati da odeš. Imaš krov nad glavom. Šta još hoćeš? Budi dobar i nemoj da ljutiš gazdaricu, mačku, ni mene. Hoćeš da plivaš svašta. Ružno pače je bilo veoma, veoma tužno i pitalo se šta da radi. Znam da je ovdje bezbedno, ali osjećam se kao zatvorenik koji je kažnjen što mu ne daju da pliva. Hoću da plivam. Hoću slobodno da plivam i da letim kad ja hoću. Moram nekako da pobegnem odavde. I tako se jedne noći pače tiho išunjalo iz kolibe i otišlo da traži novi dom. Ubrzo je pronašao prelepo jezero gde je mogao da pliva i roni. Ovdje je tako lepo. Tako mi je dobro što plivam posle toliko vremena. Nadam se da će druge životinje i ptice da budu dobre. Da ne moram i odavde da se selim. Ali avaj, i ovde ostale životinje nisu želele da se druže sa ružnim pačetom. Zašto me svi izbjegavaju? Samo zato što sam ružan, ne znači da svi treba da budu zli prema meni. Niko neće da se igra sa mnom, čak ni da razgovara sa mnom. I tako se nastavio tužan život ružnog pačeta. Uskoro se promenilo godišnje doba. Stigla je jesen i lišće je od crvenog postalo narandžasto i zlatno. Zatim je došla zima, šuma je postala bela i duvao je hladan vetar. Zbog tamnih oblaka ružno pače je bilo još više tužno i potišteno, pa je odlučio da ide pored jezera. A kako je tamo video divan prizor. Kakve su ovo lepe ptice? Mislim da ih ranije nisam video. Kako lepo šire svoja velika krila. Izgledaju kao da ne lete, nego samo jezde nebom. Iako je bivalo sve hladnije i hladnije, pače je plivalo u ledenoj vodi. I na kraju se sklonio u žbunje. Najzad, opet je stiglo proleće. Biljke su počele da cvetaju, a sunce je sijalo sa neba. Pače je bilo veoma srećno što je opet toplo. Sve oko mene je tako lepo. Moja krila su postala jaka i ja mogu da plivam u obližnjem jezercetu. Odjednom, pače je videlo lepe ptice koje je video na početku proleća i brzo je potrčao da se sakrije iza žbunja. Te ptice su tako lepe. Bolje da im ne prilazim, jer će me i one ismevati. Plašim se i da me ne napadnu. Tako sam umoran da me svi zadirkuju. Prvo pačići na farmi, rođena braća i sestre, kokoška i mačka u kolibi, kao i svi ostali. Vola bih da se nisam ni rodio. Pače je otišlo na tiho mesto kod jezera gde niko ne može da ga vidi. Bio je veoma tužan i velike suze su mu padale niz lice. Odjednom, pače je videlo sopstveni odraz u jezeru i nije mogao da veruje svojim očima. Gledao je u svoj odraz u jezeru i više nije bio tamna siva ptica, ružan da se ne može gledati. Umesto toga, pretvorio se u prelepog i gracioznog labuda. Svi ostali labudovi su došli da ga pozdrave i urede mu vrat svojim kljunovima. Najzad je ružno malo stvorenje bilo voljeno i prihvaćeno među svojim prijateljima kojima je pripadao, prelepim i gracioznim labudovima. Porodica sa 2 dece je došla da gleda labudove kako plivaju. Vidite, došao je još jedan novi. Tata, mama, dođite, ovdje je još jedan labud. Nov labud je stigao. Ovaj nov je najlepši od svih. O, tako je mlad i lep. Labud nije znao kako da se ponaša kad je toliko hvaljen. Postideo se i pokušao da sakrije svoje lice. Posle svog tog ismevanja i napadanja nije mogao da veruje da ga neko ceni i prihvata i da ga nazivaju lepim. Nisam verovao da ću dočekati dan da me neko nazove lepim. Volao bih da sam dobio malo ljubavi i pažnje kad sam bio malo i ružno stvorenje. Ne bih imao tako tužno detinjstvo. Zašto se ljudi tako ponašaju prema različitima? To je tako tužno.